selo moje na Brdasu, ti si meni u srdasu, selo moje na Brdasu. Tu sam radu zavolio, pola duše ostavio. Tu sam radu zavolio, pola duše ostavio. Pola duše ostavio, nisam radu zavolio. Pola duše ostavio, nisam radu zavolio. Mene čeka, vratit ću se iz daleka. Stara majka mene čeka, vratit ću se iz daleka. Vratit ću se iz daleka, i me stara majka čeka. Vratit ću se iz daleka, i me stara majka čeka. Vratit ću se radnom kraju, i mi me svi poznaju. Vratit ću se radnom kraju, i mi me svi poznaju. Hvala Bog, svi tu moje lijepi, dobro vam večer i dobro došli u još jedno izdanje vaše i naše emisije Iza ćoška. Evo nas lijepo i ovdje Iza ćoška. Sve vas lijepo pozdravljam diljem kugle zemaljske, digod bili, i sve ne koji nas gledate ovako putem zemaljske lenije, i vas koji nas lijepo gledate putem nog satelita, ili već kako to kaže, streaminga, nema veze, bilo kako bilo, bit će nam lijepo i veselo, nadam se da ste i vi taki. Svi vi možete nas lijepo večeras i nazad, pa nas pitati šta vam je, jeste pošandrcali, jel, koji vam je vrag, što ste se tako spremili. A naš telefon je 064-530-200 ili možete poslati SMS poruku na 666-555. I evo, ko što ste vidjeli, jel, nisam ja sam u ovom ćošku. Što ste se stisli, vidi žena, ajmo ti, snažno dođi vamo. Lipi moji, evo, večeras samo za vas, a da kako i za nas bude u studiju, što bi kazali, gostuje Nicko band iz Gradišta. Pa mogli ste to i zaključiti, ali šta će oni drugo pjevat nego selo moje na Brdašcu? Je, bome. Strašno nešta ti ta liva sisa niža od desne, tako vidiš. Da, naginju se malo izgleda. Je, a? Ili ste vi pipkali? Pa nismo još stigli, ali namjeravamo po vas. Nešto ti kod da slabo vidiš, a? Pa ne, dobio sam malo. Jesi? Da. Jesi išao na skidanje, ne, dioptrije namo, jel? Da im mečima pojačaju malo. Da. Evo, dečki, hvala vam lipo što ste se odazvali mom pozivu i došli vude kod nas iza ćoška. Već imamo prvi telefunken, alo! Alo, Bačiva. Ej, hvala Bog. Pa dobro. Nisam se nadao da ću te zateći ovakvom izdanju. Jesam lip. Ti se pretvorio vidovitog Milana, a Jura Stubić svira harmoniku. Jesi vidio, a? A neka nema to veze, jel? A nešto je to čudno sve. A da, bača, poklade su i ludi su dani, jel? Pa je, da. A da, onda ima i žena pijana, vidi sve žene u studiju. A baš one ne piju, jel? Ne mi kaži, bača. Ništa, bača, vidimo se, Bog. Eto, ajdu zdravlje, vaj nešto na brzinu, a? Pored vaki žena, on nešto šuć. Ja stvarno ne znam što on misli o nama. Ja isto ne znam, jel? Micko band. Da. Zašto Micko? Zato. Mic, i nakon je bilo šic. Šic. Da. Pa eto tako, godine rada, iskustva, znate, ono. Koje su to zasluge, Micko? Pa ne znam, eto, to je tako došlo od malenine. Vidi, ovaj već ogladio, ajde Jura, ajde ti malo za mezi. Da, Jura Stublić. Jura Stublić, jel? Njega smo posudili večeras, nije on odavde. Nije, tu iz psihijatrije, vidite i sami. Da. A dobar je. Dečko, dobar. Ništa, evo, ja pozdravljam doktora Drobnjaka, pa eto. Da se javim kako bi trebalo. Da, samo se ti javi. Ali samo će ga zvati, o tom je problem. Koje su to zasluge da bend dobije ime po tebi? Pa ne znam, je tako, nekad smo okupili jednu ekipu. Jel ti išlo po težini? Da, pošto je najjači. Po težini, jesno. Miča, ti onda neš nikad biti bezda benda. Ne, nikad uvijek vodite, da ne. On je sve lakši, ne znam zašto. A?
Ne znam ni ja nešto tu kod njega nešto ima. Ne znam, ali ima trakavice. Puno nosim instrumente. Znaš. Trakavica ima gliste. Gliste, da. Ne, slobodno vi, nekate se stiditi, jel? Je to ispitano, Ivan? Je to ispitano? Je. Evo, meni je žao što mnogi gledatelji sigurno će se potom pitati, a di nam je Helena. Helene večeras nema, ja sam večeras Iva i Helena, jel, u jednom izdanju oba dvoje. Evo, ja pozdravljam svoju drugu, već od idućeg ponedjeljka ona je tu s nama. Alo, falje nisi Marija. Halo. Falje Bog. Dobro večer, nije Marija, nema veze. Pozdrav Nicku Bend, a onome Juri Stubliću pogotovo. Pozdrav je iz Jankovaca. I neka pazi da ne ide na skidanje dioptrije u Ivankovo. Čekaj! Pozdrav! Gotovo je, već je bio namo. Evo. Da se čujemo. Čujemo se, da. Tata, na šta to ličiš, sunce ti poljubim. Molim se. Tata, šta je ovo sad? Kako što sam djeca? Da se ovo možeš čučiti, vidio u eter. Šta je ovo sad? Ne znam. E, sad to meni nije jasno. Ovdje dvije žene, u stvari jedna žena, jedno muško, dvije žene. A vi će tata. Ona vi će tata. Ne znam ja isto šta je ovo, nije mi jasno. A on se prerušio, lijepa ti plava boja kose, moram priznati. E, tako on bude ispod okica kad ga mama zašljači, znaš. Tako, mi kad dođem kući, vjerojatno. Vjerojatno. No, najvjerovatnije, da. A jel je tata zgodan? Nije. Jako je zgodan. Može jedna muzička? Može. I nati se Slavonijo. Biće, kaže tata kad dođe kući. Kad dođe tata kući. Da. Onda će biti i natise. Eto, lipi pozdrav. Ajde u zdravlje. Evo, drago mi je već slušatelji na početku emisije već na veliko za ovu, jel? Ajde sad, Micko Band, od kad? Pa ima već. Možda vam i slažem, ali ima to već 7-8 godina. Kako smo se mi sastali, onako, više društveno nego ozbiljna svirka, tako? Ja prikazao rekreativno. Jeste, da, tako i ja. Pa da, onako, više društveno. Po svatovi i po zarukama, znaš, rekreativno. Ima šta jest popit, mi smo uvijek... Je, znaš šta bi se, sad te moram prikinuti, znaš šta bi se moglo desiti kad dođe kući večeras? Ne znam. Da on spava u jednoj sobi, a zubalo u drugoj. Da. To će mu biti najprije, jel? Lako moguće. 7 godina, svi ste vi stari tamuraši, svirači, harmonikaši. I teški. Ja moram reći, Miča i meni svirao svatove. Mića, ne blaka ti prije 30 godina. Bez nikakve problema živiš, ali nikakve problema ne. A sad o tom potom, ja. Kad sam bio u detalje. Pa dobro, pa pitan, da. Još se nisam oporavio tvoje svirke. A da. Svi ste vi radili, odrasli, neko negdje. Uglavnom je to isto bilo početci kudovi, jel? Jeste. Većinom je to kud bio. Mi mlađi, ovi su stari isto nekad bili. Oni su nas virali i svi od svatova i svega, ali mi smo prvo u kudu krenuli. Da nije kuda bilo i pokojnog Tunice Lešića, ne bi ni mi bili ovdje. Mada, bilo bi svašta, jel? Evo, mi ćemo, tijel sam kazati da pristavimo bend, ali to ćemo potem kad oni budu svi na broju, jel? Ovako da i kamera može vidjeti kakvi su lipi, zgodni. Bolje da i ne gleda. I ovaki i onaki, jel? Svirka više iz ljubavi nešto skaže zbog para, jel? Ajmo onako iskreno. Jeste, tako je to. Zato smo svi okupili, što više volimo društvo, ekipu, svirku nego pare. Znači, da volimo pare nešto, to bi išlo u nekom drugom smjeru, a mi smo taki bend. Pare nisu problem. Para nema. Para nema. Ti Miča malo pucavi. Pa gledam baš ove kofi. Ajde, malo zobaj, vidim ja. Ne znam odakle da krenemo. Boji sam da mu zubalo ne ispane. Ne znam, dakle da krenem. Da mu zubalo ne bi ispalo u ovo. Evo, lipi moji, 064-530-200 i SMS 666-555. Možete čestitati njekom nješta, jel? Evo, Miča se ustidio od kada mu je dite kazalo, tata, jesi ti spašen? Kako će biti spašen čim je došao kod mene u emisiju, ne može biti spašen nikako, jel? Da, to su pravo. Ali neko ni divane šta god će. Jeste, da. Miča, puno svatova, puno svega. A, dobro ima pomalo, da, kakva je situacija. Dobre, hvala Bogu. Je bilo kakvi ovako zanimljivi situacija? Bježanije, digodi, tako.
Pa ne, mi smo sastav koji ne bježimo, da, mi ostajemo na mjestu. Vi trpite batire. Mi trpimo batire, da, mi ne idemo nikud. Znači, vi trpite batire, pa šta bude, mi bude. Do kraja, mi ostajemo na mjestu, ne idemo nikud. A da. Ovaj, i tvoj otac pokojni je svirao. Da. To je onda bilo jedna sasvim druga. Alo, faljen Bog! Alo, a još neka djeca se... E, niste! Niste. Čije sa to dite? Ne blako, Milana. To je meni sumljivo. Samo neka djeca zovu, nikako. Alo, djeco. Tvoj tajo. Pa ko je sad tvoj tajo, ne blako? Ja moj da opet se ja. Se ja moj da. Da, koliko ti djeca imaš? Ja, ja, uva peri, počeo sam jest peri. Koliko ti djeca imaš? Manja jedna djeca. Koja? I se mađam tudom, tudom. E, tu mađarom, tudom, udom. Ovo nije naša stiga, ovo nije. Može, ali reci da Adi nek dođe vam nek ponese 200 kuna. Može i 150. Pa dobro. Da. E, e. Ne, kod sebe. Evo, Dado kustor. Dado podgovara, Dado se ne smije javiti, jel? Ali nema veze. Evo, Miča, ovo je meni sumnjivo. Sve neka djeca zovu, ne blakati. Ne znam da tu mi vrtiš negdje, smo dobili. Ne, da ti neš morat ići na naj DNK. Ne znam. A? Ne znam. Da nikom šinu. Čudne stvari, ne znam. To može nekako rešta reže da to malo prebacujete. Nekako. Nema niš prebacivanja. Nema, bude, nema... Ubacivanja. Ne. Nema ubacivanja. Kad si radio, bilo ti lijepo, je sad bača i plaćaj. Cal tuj, što bi naš svit kazao, jel? Večeras imate, vidim da ste malo pojačani, jel? Do, do, ne vidim. A nisam na to mislio, eto. Ja mislio da jednog svirača, njega ćemo potem pristaviti, jel? Da, da. Ništa, evo, za početak, jesmo šta zaboravili? Pa ne, polako. Sjetit ćemo se. 7-8 godina, to smo kazali, jel? CD-a još nema, bit će i toga. Pa bit će. Svirate, niko stignete, još provode, hoćeš rastave. Da, sve živo. Sve, a? Da, da. Sve je to, sve je to u sklopu posla. Da, da. Eto, onda nije loše. Ono... Nije loše, pa ništa. Ajmo onda mi malo zasvirat, a? Ajde. Aj, bilo bi to lipo ajde. Onako da ajde. Malo očvalimo, što bi naš svit kazao. Ništa lipi moj, evo, nadam se da vam se već naše sviđaju, jel? Je da su malo modernije, što bi naš svit kazao, malo su se pocivilile. Mini suknja i grbava noga, to je moja, da ne kažem šta, jel? Još jednom sve vas lipo pozdravljam, uživajte u emisiji Iza ćoška, a u mom ćošku večeras Micko Band. Neka se vrate. Pusti
se on neka priča, svijet zloban, vjeruj meni. Ja sam večeral, sam ljubav, poklonio sam od tebi. Pusti se on neka priča, svijet zloban, vjeruj meni. Ja sam večeral, sam ljubav, poklonio sam od tebi. Kad odu tamburaši, ti zaključaj vrata svoja, pa ćeš vidjet ko ti laže, selo ili ljubav moja. Pa ćeš vidjet ko ti laže, selo ili ljubav moja. Pusti selo neka priča, svijete zloban, vjeruj meni. Ja sam večeras ljubav, poklonio sam od tebi. Pusti selo neka priča, svijete zloban, vjeruj meni. Ja sam večeras ljubav, poklonio sam od tebi. Ja sam večeral, sam ljubav, poklonio sam o tebi. Jedna mala curica garala, hej, hej, sve bi dao, sve bi dao da me ona voli, hej, da me voli, da me voli, a da me ne voli, hej, sve bi dao, sve bi dao da me ona voli, hej. Sreća kratko traje, ej, ljubit ću je, ama ljubit ću je, pa nek se onaje. Ej, sve bi dao, sve bi dao, da me ona voli. Ej, da me voli, da me voli, a da me voli. Kraju svi poznaju mene, po selu me, po selu me olajale žene. Ja sam večan od staroga kola, što ćeš neko mi to biti mora. Ja sam večan od staroga kola, što ćeš neko mi to biti mora.
i žena i pića, al ne mogu, ja je dana velim, jedno pećam i umreti želim, al ne mogu, ja je dana velim, jedno pećam i umreti želim. E da, lipi moji, treba se nauživati dok je živ, čovjek živ. Šta je sad? Oho, vidi, imamo mi nekoga. Oho. O, pa šta sam... Valje nisu svitu. Uvi, palje, gospod. Sedi svakog svita. Otkud vas, vidi ciganke, vidi, i šumar došao. Ko je drva krov? Pa nisu. Sad ćemo otkud. Jedan od dvi. Jedan, a? Jedan od dvi. Ja, idi, krov nije dobro. Je, pa vidi, baš jaka i krov. Naj tam plave kike. On krov, a? Boje pravo za mene bude. Je, yeah, vidi ciganka, ja hoće i gatat poslije, a? Ja sam se namjeračila. Zavisi kakve su ti financije. Nema grave i stare. Nema ništa, a? Ništa, bolje. Evo, ovdje, ovo je sad meni, ja ne znam što se sad ovo desilo, zadesilo. Odesilo, jel? Ne znam šta je, jel ovdje svašta imate. Sad ćemo pjesmo. Ajde da čujemo, ja ne znam. Vidi, Kariš Džinović je tu. Poznaćeš vidi ekskluziva po mraku i dalje, jel? Ma da, tako to. Po mraku, jes vidim. Evo, lipi moji, ekskluzivno večeras u emisiji iza ćoška Haris Džinović, jel? Čućete ga poslije. A, da. Ovi je moju čergu. Čuje? A di ti je čerga? Ostala je. Mi smo se sad, vidi, namazala sam i nohte kad ću kod tebe u emisiju. Koliko je bilo boje, toliko sam namazala. Aha, da. Si vidio bača? Više nije bilo. I ja sam se namazao neku večer. Vidim? da, ti si dobar, da. Pa da. Više bilo, va? Kaži šta si još, jesi da vlačila, jesi nabijala, jesi? Jesam, pa to se mora navući kako bilo, sam da se dođe u emisiju, čovječe. Yeah. Ajde, kažiš čim sam te raspremao tamo. Ja sam se spremila za ovu emisiju posebno. Sve što sam imala gaća i čara, pa sve sam navukla. A znaš kako im ima? Nešto su bile bliže, budu dalje. Pa onda samo... Aha. Ovako je, da. Dobra, ta, dobra taktika. Dobra. Da, da, da. Ima mi dukse. E, a ti, jel ti imaš gaće? Aj posudi njemu, ovaj njoj jedne... Nemoj. Nisa kupo. To nešto mnogo od brda odvaljeno. Ti si beba za njega. Ništa, poslije ću mi gatat. Da, razvuče. Da. Poslije ćemo mi gatat, vidi, krof nima. E, hvala. Ja, vidi, evo. Ajde da prvo čujem, ajde da čujem, da. Iz Bošnjaka, iz Bošnjaka, iz zajednog čoška, iz Bošnjaka, iz zajednog čoška, iz zajednog čoška. Došle s naše
se jako poklopio. A? Baš i nisam neka snaša, jel? Nisi njekaka, baš mogu. Ništa, ja molim, ajde dođite sjesti. Ja, ti vidiš ne krov reka, ko su se voj našoj snaši, fajn divi. Jesu, jesu, da, da. Neće se sve ma ne to ovo je znaši. O Bože, prosti. Ali moramo vidjeti u krovnu kad je razgolimo koliko ruku. Ajmo, moramo se stisniti, jel? Moramo se stisniti, da. Evo, lipi moji, ovo je bilo iznenađenje i za mene i za vas. Osim, ajde, Din, da osim ja moram Mitska benda, da ja moju snašu čuvam. Dok se oni stiskaju, možeš se ti bete još pomaknuti. Evo, drago mi je da su nas večera se čuvajte mene. Nema, vidiš da je tu i hleba. Tari se kaži nešto. Tišina. Tako je. Kad Haris drekne, bravo. O majke, ti pištolje. A, pištolje, va vadi. Pravimo mi puškuriće, ali sad ih uponela. Šta pravite? Puškuriće. Aha. Da, ni bilo mi je. Gledatelji, drago mi je, evo, sa mnom su i večeras su bošnjačke snaže, jel? Znaš, pitaš odakle su iće, a? Pa nisu bošnjačke snaže, odakle će biti. I sedmi, pa dobro, jedno može. Evo, lipi moji, 064-530-200 i nice, samo s, jel, ako hoćete poslati poruku. 666-555, pišite, zovite, pitajte što vam nije jasno. Alo, faljen Bog. Faljen Bog. Uvijek faljen. Imamo dva. Evo, lipo, pozdravljam te naše nekake bošnjačanke, koli je to, šta li je tu nekaki vragu, a brkati, to stati, šta li je, koli je. Ne možeš pripoznati, jel? Evo, lipo, pozdravljam, da budete živi i zdravi, kako je, šta je, tu je, a nješta je i među drugama kuje. Baća, nećemo o tome. Evo, lipi ti pozdrav, idemo na naš drugi poziv. Alo? Eto, lipi pozdrav. U zdravlje. Znaju one mene ko zove. U zdravlje. Alo? Dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam i va tebe, hvala, a posebno s naše. Aha. Samo su te mogli malo ljepše zavit, a ne pričopit. Bača, ti bača, čuj mene bača. Da. Da. Na zdravi sa snašama. Ej, očarupali su me, znaš. Najedi se lipi krofnija, druge Eve. Hoćemo. Tako, nećeš skoro pojesti, jel da Eva? Je, bit će. Dođi kod mene pa ću tebi napraviti. Palite me usta moja, inače ću vas razgledati. Samo kad ćeš me pozvat na krofne, ne znam. Kad bude Luka slobodan. Sutra, da. Opa, boje meni su mjero. Može odmah doći, imaj za tebe. Boje meni su mjero. Ajde, pozdravljam vas sve i puno uspjeha. Hvala lipo, u zdravlje. Evo, bila je to Eva iz Titara, jel? Katica iz Titara, Eva je tu. A da, Eva je tu. Isto je to. To ti je tu, jel? Večeras smo svi nešto pobrkali, ko je muško, ko žensko, ko ovako, ko onako. Evo, meni je drago da ste spomenili Helenu. Mića, vi ste nešto, ne, Jura Stublić, kako je opet, ja? Falje nisi, Marija. Imamo nekog, alo? Falje nisus. Uvijek falje, bača. E, ovdje je jedan iz plemena Jovanovaca, pozdravljam tu dovu s našu Evu, bivšu Jovanovac. Hvala lipo. Ali iz Broda Jovanovac. Aha. E, ali čudio bi se da nemaju u tome gradičkom sastavu neko od Jovanovaca. Nema. A? Da, čudi me. Mi Jovanovci samo znamo svirati i pivati. Tako je, ali nema veze. I to se praviti. I, eto, pozdravljam moje snaše, Šanu, Babo Evu, Katu Mišićka, sve lipe naše to snaše. To nije Kata, to je... Da mi je sad jedna krofnica što bi lipo sjela. Da vidimo, evo, bača, vataj! Eto, lipi ti pozdrav, jel? E, živjeli Bog. Ajdu, zdravlje. Ovaj, kaže Kata, Haris Džinović. Haris, pa mislim... Alo, faljen Bog! Ja bi pjesmu Kato Zlato. Kato Zlato, jel? A de ti ja bi pjesmu Kato Zlato. Da ti meni kaže gdje je mama tvoja? Pozdravi Micka. Micka da pozdravi? Da. A ne, di ga je Micko? Ja ne vidim... Pa jedno ga tamo, di što ima naočale. Ma di je to? Yeah. To je Micika, yeah. To je Micika, to ni Micko. Yeah. Ma to je Micika, ne blakati. Di ti je mama? Evo je. Daj vam mamu. Ja bi Kato. A ja bi mamu. Ovo je malo teži slučaj sad. Kako si rekao? Tata bi mamu. Ej, Kato, moj Zlato. Evo, nema mame, nema veze. Da ja pitam mamu, je li to muško? Kato Zlato. Ili žensko, bit će Kato Zlato.
Ovaj, evo, zovite Lipi moj, krenulo je veselo. E, to je ono bitno, jel? E, Harise, ja? Suradnja Bošnjački Snaša i Micko benda već traje ohoho, jel? Pa evo, vidi se iz priloženog, jel? Pa da, osim večeras, jel? Osim večeras. To je generacija, često vidiš. Se, često. Generacija i to. Grebemo se uz njih. Često se mi ogrebemo od njih, oni od nas i tako. To se i ne to... kaže tako, to se družimo. Ne, ne, pa zato smo sad muško, žensko, ovako, onako, u tom se pomešali. Grebemo se. Da, grebemo se. Ona bi se samo družila. A da, pa nema udruženja da, ništa. Pa, ima udruženja, bude udruženja svašta, jel? Pa da, družila se jedna Snaša, jel? Pa ošla rodit, došao čovjek, kaže, na kog liči dite, kaže, šta ti vridi, ja ti pričam kad ne poznaš čovjeka. Eto što ispadne od tog druženja, nema veze. 064-530-200-666-555, Lipi moji, zovite, pitajte, čestitajte, jel? Evo, ovaj, poklade idu, krenile su. Alo, faljen Bog. Alo, Iva, faljen Bog. Uvijek faljen. Di ti vidiš Ivu? Pa Ivu, vidim Ivu na šljivi. Ivana, želio bi te pozdraviti prvo tebe. Hvala. Pa onda kažu to je neki tamo Jura Stublić. Ma nije to Jura Stublić, to je Jasmin Stavros. A, joj, da, e, naš malo, ali jedino, naš ne bi po nosu rekao da je Stavros. Ma isti Jasmin Stavros, ko da ga je klesao neko. Dobro, je, a? I pozdravio bi Harisa Džonovića. Džonovića. Ma Džonove. I pozdravio bi tu Snašu što ima najlipšu masku, što je svi pozdravljaju, pa evo i ja ću Snašu Evu. Ope, hvala. I da ti kaže zašto se zovu Micko band. Naj kaži. Ma ima dužni s ovom jednom našem, pa dok ne vrate dugove moraju pjevat njemu po zabava i nosi njegovo ime, pa zato se Micko band zovu. Oj, no. E, to je ta povezanost Bošnjaka i Gradišta, jel? E, tako je. E, može sad... jedna pjesma za mene. Koja, Baća? Pijem ja, pije punica. E sad, ovaj, ja ne znam šta su spremili, šta nisu, ali bit će Lipi pisama, Baća, možda bude i ta, znaš. Eto, hvala, budite pozdravljeni. Ako ne, ti uladi rakiju, pa ćemo mi potrebno emisije naići kod tebe pa osvirat za punicu, jel? Može, može. A šta može. Si ti skrivio? Šta je on skrivio po punicu, spominje? Pa ne znam ja. Baća, hvala Lipo. Laka ti noć. Laka noć. Evo Lipi, Lipi moji, šta je sad? Ništa, evo. Evo, opet poziv. Alo, faljen Bog. Uvijek faljen, dobro veče. Dobro veče, ko nas zove? Evo, ako zove Čičak iz Gradišta. Lipi pozdrav u Gradište. Pozdravio bih Micko band. Aha. I sve gledatelje Vinkovačke televizije. I jednu pjesmu, ako može. Dečki jako dobro znaju, koja? To je Ećija Frula, ovi Šoro svira. Au, kaže, to je najskuplja, kaže. Biće. Ali evo, kaže, biće. Naš čovjek, da evo, biće. Evo, hvala lijepo. Vaš čovjek, a? To nam je menadžer. Je, a? Gdje kaže, ko je? Ni za javnost. Pa čekaj, E, da te čuje, ovaj. Alo, nemamo nikoga. Počeli smo pričati o suradnji Micka benda i Bošnjački Snaša. Pa ovaj, nama je drago što kad mi se družimo, sad ćemo opet se družiti. Opet Tuna na druže. Onda... Pozdravljamo ginekologa Zvonu Juzbašića ovim putem. Jel? Od tog silnog druženja on najviše posla ima. Zvona, faljen Bog, jel? Dobro, ima nas u vidu, jel? Ja sam BO, a da dulje, za dalje me nije briga. Ovaj, kad god nam treba nekakva glazba, nekakvo sviranje, oni tu uskoče. Isto tako kao što smo mi kod tebe došli bez troška, tako i oni nama s ćoška bez troška. I jedno s drugim, evo. I tako da, niko nikom nije dužan. Ništa. Ako bude najskuplja... Uvijek se kaže, vodimo ljubav, a ne rat. Da, e, to je. Da. Ti mi ličiš na jednu političarku, ali neću ime. Da. Neću kazat koju, ali nema veze. Bošnjačke Snaše, evo sad ćemo, nećemo kazat Haris, jel? Nego ovaj, Kata. Kato svud vas ima. Ko je to kažu? Pa ne kažu, nego vide.
i vide i kažu, pa to nam je drago. Stvarno surađujemo sa svim udrugama i u našem selu i izvan. I gdje god treba pripomoć, gdje god treba neka humanitarna akcija. Ja te molim samo malo. Falje nisi, Marija. Alo. Falje Bog. Alo. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav iz Bošnjaka. Lipi pozdrav u Rim. Aj pogodi ko zove. Znam. Nakon ja nisila ić. Jel znam što se valjala sam? Znaš, slame. Aha, slame. A ti si ta. Ajde, bez komentara, molim vas, u studiju ste. Idete u studiju. Eto ti druženje. Eto ti druženje. Aha. Aha. Alo, mogu nešto reći? Ajde. Samo kaži. Evo, pozdravljam lijepu ekipu koja je s tobom. I voljela bi da mi predstavite ovu gospođu iza vas, jako mi se sviđa, ne mogu je prepoznati. Ja. A šta misliš ko je? Naša nova predsjednica Kolinda. Pa ja kažem, poznata mi žena dobro. Jel da ti je poznata? Ja? Pa ima kosu. Pa dobro, malo se ofarba. Čekaj da ti otpjeva jednu kiticu pa ćeš znat. Aj pa pogodi. Da. Ajde otpjevaj da vidim si dalje znam. Meni, moja ljubavi kao cvijet rumeni, kao duša u meni. Kao listak zeleni, veni moja ljubavi. Eto, da, eto ti. Recite da je možda bolje da se bavi politikom nego da pjeva. Ništa, hvala ti lipo. Idemo dalje, imamo eto, drugi. Eto, pozdrav. Bog. Ajde, bog, bog. Halo. Halo. Fajnje, bog, dobro večer. Halo. Čujemo se. Halo, eto, čujemo. Čujemo se, stišajte malo televizor. Aha. Bača, ako ne možeš stišati, cipelom ga pogodi. Cipelom? Pa da. Ako ti ne radi daljinski, ti ošini cipelom pa će on crknit odmah. Da. A, jel me čujete? E, sad te čujemo. Da. E, ja bi, jel imate vi koju za mene jednu... staru curu, ja bi se ženio. Biće jedna stara cura. Nažalost, ne čujemo se, nema velika kukme. Je mikrofonija. Nema kukme. Šta skazao? Ja stara cura. Eto, lipi moji, ni za di si nisi, jel? Kato? Da. Poklade. Pivanje u crkvi. Ne znam odakle bi krenio. Pivanje u crkvi, pivanje u kolu, pivanje za jednu emisiju, za drugu. Veličasni Josa, pozdravljamo te. Doće oni kod tebe. Pa bili smo i kod njega. Jeste, ja? Pa da. Kako da imamo prekrasnog novog župnika, svaka mu. Pa odakle? Pa i županje. Baš. Treća sreća. Treća sreća. Da. Ima tu da, nešto. Pa ima nešto, da. Ništa, evo ovako, imamo mi još puno toga za kazat, puno toga za izdivaniti, jel? Ja moram, kad budu se poslagali, ima jedan koji je štitara štrojio po štrojite prasce, o tome ćemo potljam. Dobro, dobro. A lipi moji, idemo mi, dok, ako nemamo ni nikakvog poziva, idemo još malo uživat, ne još malo, još puno uživat uz pjesme našeg Micka benda. Dečki, ja vas molim da stanete za svoje pozicije. Ajde, Jura. Ajde. Kako ide ona pjesma Juri Jura na raketi, a? Je to ta pjesma? Da, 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 da. Ja vidi po brve koji ponjavu, evo, Neblak. Evo, namjestit ćemo mi. A, Neblak mu njegaju. Njen Neblak. Eto, lipi moji, budite i dalje s nama, ostanite i dalje veseli. Uz Micko bend i evo, veliko iznenađenje za mene i za sve vas večeras ovdje su naše bošnjačke snaše. Alo, faljen Bog. Hvala Bog, Kila. Uvijek faljen. Ko nas zove? Mato. Kaži, bača. Evo, bača pobježe. Ništa, lipi moji. Idemo mi poslušati neke novi lipi pisama. Snašo! Micko bend! Dosta cura ja sam ljubio, ljubio. Lukao sam oči, ubio, ubio,
noći provodio, gdje moje srce ostalo. Šta kogu brigadi sam bio, svim sam noći provodio, ja sam svoje ljubio. Šta kogu brigadi sam bio, svim sam noći provodio, gdje moje srce ostalo. Tako gubi kad i sam bio, s kim sam noći provodio, ja sam svoje zlato ljubio. Gdje moje srce ostalo? Šta kog brigadi sam bio, s kim sam noći provodio, ja sam svoje zlato ljubio. Šta kog brigadi sam bio, s kim sam noći provodio, gdje moje srce ostalo? Šta kog brigadi sam bio, s kim sam noći provodio, ja sam svoje zlato ljubio. I ja sam svoje zlato ljubio. Jednome malom stanu je odavno nikog nema. Ostala je mladost moja i još mnogo uspomena. Ostala je mladost moja i još mnogo uspomena. Nema riđe ni do rata, ani stana nema više. Samo srce šokačko mi ostalo je pa uzdiše. I nema riđe ni do rata, ali stana nema više. Samo srce šokačko mi ostalo je pa uzdiše. Zima još se sjeća, konja Sanki i Kalđija. Svima nam je na tom stanu zima bila najmilija. Svima nam je na tom stanu zima bila najmilija. I nema riđe ni do rata, ali stana nema više. Samo srce šokačko mi ostalo je pa uzdiše. I nema riđe ni do rata, ani stana nema više. Samo srce šokačko mi ostalo je pa uzdiše. Odlazi više tamo, sjećanja me stalno prate. U mladosti davne sate, koji neće da se vrate. U mladosti davne sate, koji neće da se vrate. Nema riđe ni do rata,
ali sada nema više. Samo srce šokačko mi ostalo je palo zniše. I nema riče ni do rata, ali sada nema više. Samo srce šokačko mi ostalo je palo zniše. Samo srce šokačko mi ostalo je palo zniše. Tamo gdje su žitna polja, tamo gdje se glas je svija, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija. Tamo gdje je rijeka Sava, tamo gdje su dobri ljudi, tu je moje rodno selo, uspomene stare budi. Tu je moje rodno selo, uspomene stare budi. Gdje su vinogradi, tamo gdje su dobra vina, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija, tu je moje rodno selo, tu je moja Šokadija. Tamo gdje je moje rodno selo, tu je moja Šokadija. Evo, lijepi moji, pozdrav svima vama iz Šokadije, di god bili, di god nas gledali. Počeli smo divaniti malo o pokladama, jel? Jel Kata najstarija bude među nama, je, jel? Je, najstarija. Aha. Istorica od Krofnija. Pa, moja snaša je najstarija, nemoj mi. Ajmo malo... To je veliki kompliment. Ajmo malo, ovaj... Kazat nešto o običajima poklada bude kod nas, jel? Neko nekako kaže poklade, bušari, kurjače, bule. Kod nas uvijek bile poklade. Ajde, šjedi. Pa spremalo se nekad iz bule. Da. Poklade. Evo, lipi moji, znači ne samo što je ova emisija veselo. Čuj ves, naša. Evo, lipi moji, malo smo promijenili ekipu. Micko je morao otići noge depilirati, jer neko poneo Brenner, nije niko, a? Jer kakve su mu noge, jedino Brenner. Kolje tu ima prošlo. Treba cijela boca. E, da vidi, zaboravili smo za ciganku. Jel ti gataš tko me? Ma gatam, a sad ja tebi nešto. Ja sam ti danas prije vam nek smo došli. Po bošnjačkom kraju Bošnjaka, to ti je fajn, dobra ulica nema ti tu. I svi mene znaju i ja njih. Dobro. I evo šta sam ti ja, ja sam ogladila, ja sam ti tu ponela, eto malo što sam iscikačila. Pucavica, jel? Ma, koji pucavica, to su tvoje pucavice, u mene su čvarke. Pa šokačke pucavice. Ma, nema šokačke. Iva, u ovu štanicu imam dvi vrste. Dobro. Oćeš livu ili ćeš desnu? Desnu. Desnu. Pa nisi ti ni lud, snaša si ti, vidi. Svako uzme što mu treba. Alo, faljem Bog. Ovdje ja i kažem. Faljem Bog. Izvolite, slušamo vas. Alo. Da. Kaži, Milane. Kako smo je? Evo, lipo, kod tebe. A dobro, ovdje buđe smiti se. Prvo pozdrav vam u studiji režiji. Hvala, lipo. Pozdravno Heleni, naravno.
gostima u studiju. A di ti vidiš Helenu? Ja kažem i Heleni, pošto ne vidim, to zato i govorim. Slabo su ti dali. Kažem pozdrav Heleni, Jasenki. Pozdravljam sa ženski rod. Aha. Posebno jednu Kertel Brigitu i... Ako može, neki dobar bečarac za me ujoći. Kako da ne, bača, bečarac ide obavezno. Ne mi osviraj bečarac za nju. Ide, ide, bečarac obavezno. Pozdrav sam me u studiji. Hvala lipo. Bača, sluša nas, gleda nas i dalje, idemo dalje. Imamo nekog, alo? Halo. Faljem Bog. Halo. E, evo, ponovo ja. E, aj malo smanji taj televizor. Ova ciganka uvatila se kobasice pa ne ispušta. E, samo malo. Imam jednu rođendansku čestitku. Ja, jel da? Ko ima ja, rođendan? Može neka pjesma za slavljen. Koja? Eto, sretan rođendan moje sestri Heleni Domaćinović. Aha. Pa ako može nešto. Nešto? Prva pjesma koja je za nju je? A koja? Eto, ajde, prijateljice, otpjevajte jednu vi skupa s bendom. Da, oni potpjevaju s njima. One furtom pjevaju s njima, ja samo te nisi čula. Pa dobro, hoću pjesmu, ajde, ajde, čao, čao. Izvedi noga, kako se zove. Pa ja bi puno toga, jel? Žensko je to. Evo, lipi moji, vi koji ne možete dobiti, možete nam pisati na sms 666555, jel? Počeli smo divaniti o pokladama. Kad su poklade počimale, kad su završavale? Pa, kaže sad najstarija, opet ja moram, a Eva šuti. A Eva. Obično je to bilo za Marinu. Da, da. Otiđe se na vašar u Županju i s vašara već krenu poklade. Jel? I to je to. Marina. I onda u Bošnjaka se zovu poklade i spremljalo se u bulje i u Turčine. Zato to je nekakav običaj koji se gajao još iz turskih vremena kad su se morali skrivati muškarci da ne budu hapsiti u janjičare. Tako je. Tako da suknja dole, suknja gore i to je bila bula. Obično su muški bile bule, a Turčini su bile ženske. Evo koji danas večeras ovdje u emisiji. Muško, žensko, žensko, muško i tako. Sada ja muško. Eto sad. Večeras se ovdje zbilja ne zna ko je muško, ko je žensko. Jel? Niko prije, niko kladi. Ko je rodi, ko je... Tako je. Njega znam da je komas, naša Marija, komšinica. Isto tako ona bila. Kako je bila? Isto taka. Nezgodna. Nije. Ne, tako. Ali ona nije bila u prvom mjesecu. Ja sam u prvom mjesecu. Kusi snažu čovječe. Jedino se zna ko je snažna. Šokica ne nosi gaće. E pa sad ko je šokica, ta ne nosi gaće. Evo pa, sačno. Ajdemo sad zavirivati. Evo, ja da žena tako. Slušaj, ja sam ti malo nezgodna snaša. Pa da. Ja, onako više Amazonka. Ako ovo digneš, naćeš prvi hrvatski samokres. Znaš šta ću ja tebi kasni, si lađa meni snašao done, ona treba prva da pokaže ima li gaće ili nema. Ništa, to nećemo, to nećemo mi provjeravati, vidim ja da naši... Nećete mi valjda dira u moj snaš? Nema. Vidim ja da kamermani spuštaju kamere ispod trpeze, pa možda se šta god i vidi. Nezgodne teme smo se dotakli. Vidi i ne vidi. Kad se radi o gaćama, bolje mir. Drga, ti si stari. Boš malo. A može malo, mogu ja doći do riječi, ja? Možeš samo divanu. Ne, možeš mi do ovog došli. Grga, ti stari tamburaš godinama, već sviraš, jel? Težište je na stari. Bilo je i lipi i loši stvari. Onako, čeg se najviše sjećaš iz ti dana, jel, mlađi? Neću. Osim što ćeš kast lipi snaša, voga, noga i tako. Pa svega najljepšeg se najrađe sjećam. A ove ružne trenutke zaboravljam. Ponekad se sjetim, ali lijepi trenutak kad se treba sjetiti. To je najbitnije u životu. Vjerovali, ne vjerovali, bio je mlad. Ali već sam malo i zaboravio neke situacije, tako da... Znaš, godinama to prođe sve. Zato se ima skiro da se ne vidi da više nije mlad. Čuj nje. Teko na župni kada je meni rekao, kaže, Beta, nisi morala namazati usne, nemaš veliku krv, to sam i namazala da se ne vidi kolike su. Tako i on.
Naš ti kad bitno je da, da uveseljavamo ljude, da, da je cijeli ovaj život, cijelu našu karijeru od kad sviramo, da, da ljudima i ženama i svim svoj publici, starom. Mladom, starom, bez obzira, sve veselimo. Gledamo zadovoljiti, jel da? Gledamo im udovoljiti i tako dalje. Znaš ti kad, je, kad su došli... Nekad im uzmemo dušu, nekad malo novaca i tako dalje. Pa valjda Sveti Pero nema. Piše gore nešto, plus sebe neke, jel? Ako ništa, valjda ima neka natura. Znaš ti kad su... Aj... Nije sve u parama. Mo nije. Ima u dionicama, u zlatu, u nekretninama. Pomozi me pa ću ja tebe poćam da pomognem. Ima i to. Došli čovjek i žena kod bračnog savjetnika, jel? Pita bračni savjetnik. Kad ste zadnji put vodili ljubav? Kaže žena, ja sinoć. A, u... A on tajac. A on tajac, jel šta će, jel? E, nemoj sad početi u tim temama. Bana, nisam namjerno... Odvezat će mi se, nemoj. Da, zasjedneš tu, ovaj... Ti si poznat. Koji Bana? Koji Bana ovdje? Banica. Banica. A nisi... Nisam kazao Lučaj. Banjica, nego banjica, jel? Lučaj. Evo, lipi moji, ako imate vi kakvi pitanja za našu banjicu, 064-530-200, dobra kokica. Ili ovaj, želite nešto napisati na 666-555, slobodno pišite, divanite, ali evo, mi se razdivanili ko pravi. E, Ivan, oj. Imam ti ja nešto jako dobro. Ajde, ću. Tvoj život vidio nisi. Šta platiš da ti metnem u ruku, dam ti presav ovaj svijet. Šta ti platiš da ja tebi metnem? E, možeš ti to njude. Ne možeš ti meni to. U ruku. Ma, ja ću tebi dati da probaš. Pa ja tebi. Pazi, ja imam svog, ja imam svog glasnogovornika, jel? Ajde da čujem. E, da vidiš. Da vidim. Možeš vidjeti. To ti nije to. Diš se. Tako, šta nisi vidio? Ne vidim ja tu ništa. Ma ti trebaš onda ići kod toga za oči pa da dobiješ bolje naočaj. Pa ti vidi, on nek nađe. Ma neću da on traži po meni. Čovječ, imaš tolike skute i vaće i svašta. Čovječe, sreće da mi pobrka. Vidi. Ovako, šta nisi vidio svoje živo? Držina, a sad... Manili. Mlada je. Dugo nisi vidio. Mlada je. Te malo probaj. Prva konstatacija. Alo, falje Bog. Al to može falje Isus i Marija. Uvijek falje. Ko da zove? Joj, jedna snaša iz od Valpovštine. E, lijepi pozdrav. Evo, drago mi da čujem ovu snašu. A obačiva tiko ono što kaže, di bolje tam duže. Tražimo ga na radio Panoni. Nema ga, prije bi došao u Ameriku do posla nego do njega. Evo, drago mi. E, kako šuti nevolja. Ne šuti, nego ja volim kad ti divaniš, e. Jer znam da ćeš kazat nješta pametno. Joj, kaki si mi lep, nevoljo teška, da ni dedak bliza ovamo poljubila bi ekrana. Ajde, cmokni ti slobodno. Pa evo, cmoknit ću, ali onoga je tu prazno. A ne mi kaže, di je deda? Pa evo, kraj mene, nevolja, teška, smeje se. Misli, laj, nevoljo, stara, ali doćeš ti u sobu k meni. Onda ćeš fasovat. Jel ti, aha. Možda. Evo, ja vas lijepo pozdravljam. Jako ste daleko, ali ste nam blizu pred očima. Eto, toliko ste lepi, svi, svaka vam čast, pa tako barem da je svaku večer toga dragog našeg napaćenog sveta da malo uveseljavate. Eto, da sam bliže, makar bi sedela pred stolem, ne moram za stolem, pa bi se divanili. Evo, ja obećavam tebi, jel, da ću zaista ja doći po tebe i da ću te dovesti vude kod sebe u emisiju i... da ja i ti onako prodivanimo, ali lipa dva sata. Znaš šta, Baćiva, evo, kaže jedan čekajući umro, prolazio si kroz Harkanovce, pa hvala ti Bože, naišao si, el. Kaže, dojda ko muš, tako i ja čekala, pa nisam dočekala. Eto, dočekat ćeš. A možda.
Evo ja. Ovisi o dedi. A, ma deda je dobar. Ma šta će s menom? Kad je 50 godina prožive, može još i to 2-3. Aj, šta će? A, da, još 2-3. Kaže, moj si vrag te nosi, šta će siroma? Ne može drugčeju da se sad uči na novo živet. Neće, kaže, kako je, tako je. Šta je tu je, jel? Mada. Gde mi kaži, dok si ti bila mlada, je li bilo sprimljana u bušare, u poglate? Joj, ada, joj, kako nam je bilo lepo, ali nismo imali takvu nošnju. Bilo, a moram reći, nije bilo donjeg veša, pa ono, svakake fele bilo. Cirkusa, smeju se, pa ko bio brži taj onoga štipo i svakako je bilo, ne smijem svašta u eter, možda... Čuj, pa evo, sad deda baš se izrazio. Šta je sve kazao, dedo? Bez gaća, kaže, ja sam rekla donji veš. To nije po šokački, donji veš. Ja, jesi vidjela ti njega kako on to odmah, jel? Ma, pa... Zna, pa volji on i to, pa nije on bio spašen. Joj, ko zna, jel imam di goda kake onoga rodbine, onako, kako ono kažu, vambračne. Aha, neka, ima. Pa, ima vas taki, dospala ti Bože. Evo, Slaša moja lipa, pozdrav tebi, pozdrav cilim Harkanovci. Pa, djena, moj skratit, ja plaćam čoveče, Bože, da se izdivanim kad sam vas izdivanim. Da se šparaš mog dedaka penziju, ajdo ne volje velike. Ne šparam ja njega, ja tebe šparam, znaš. Aha. Da se neće... Kad se sama ne znam ko mi je kriv. Da se neće dedo okomit večeras. Joj, daj brže, već daj Bože. Et kako to teljade nema zube, pa svak projde. Evo, ja bi pozdravila u Vinkovci. Mojeg sina neću imenovat, ako čuje od nekoga, znam koga je pozdravio, ali imenovat ću u Nuštru, tetu Anisu Šuća i njezinoga nečišnjaka sina koji pajdaš mog sina. Ali eto i vas, drage snaše i bačike koji ste, ne mogu raspoznat, malo sam kratko vidna. A dojde to s godinama, zagledala, hvala ti Bože. Sve vas puno pozdravljam i gledajte da ta emisija bude duža i češća. Duža i češća. A ti bačiva, dedo, idi već jedan put onak sebi, pa nemoj da moram baš onak se izraziti lagat kad nešto obećaš. Onda je to izvršio obećanje pa makar bio i grej. Eto, važi. Važi, Snašo. Lipi pozdrav. Eto, hvala lepo. Sve vam ugodna večer i tima Snašama. Pa mogli bi bar te očale skin da vidim kakvi su lepi. E, sad ti ko bačiva. Evo, da, evo, sad i možeš slikat, jel? A, mogu da ne kažem šta. Eto, lepi pozdrav. Pa pevajte, veseljite se i toga našeg... Naroda veselite. Eto, s Bogom, laka vam noć. Laka noć, pozdrav tebi i nemoj puno dedu napastovat večeras, jel? Da, ne bi, da mu ne bi bilo šta god loše, jel? Evo, sa svih strana ljudi zovu. Ja, jedno, vidi, izdepilirao noge, jel? Nije stala boca plina. Pucka. 064-530-200. Lipi moji 666-555. Ako imate kome šta čestitat, ako imate šta ovo komentirat večeras, vidim da ste mnogi ostali bez komentara kad ste nas vidli, jel? Sve rečeno, jel? Drugačiji su običaji bili prije za vrijeme poklada. Nije bilo umjetnih maski, nego se koristilo ono što je bilo. Što je prirodno. Žeravica, gare. Recimo, kad sam ja bila dite, spremile se moja druga i komšija. Idemo, neće nas niko poznati. I aj kaže, ovo je Maricina suknja, ovo je kare seke bačine reklja. Po stvari poznaju. Kosi, šta si, nisi se mogao... Nekad je bio običaj, jel? I to se spremalo tako da se muško spremalo u žensko, žensko u muško, jel? Da. Pa tu bude i plavi guzica. Ja moram kazati da sam ja sreća stavio lopar, inače bi on vi, a kako kaže Snaša, apetnjaka, jel? Apec. Počeli su štipati, oni su već zaboravili nakon 5 minuta ko je ko, jel? Ko je ko, pa da. Pogotovo Jura Stublić, jel? On je... Ne, ali kod njega sve jednako. Tu nema ništa. Gdje je ciganka? Evo, gledam, Snaši se dobro diglo.
Ali bume ima, ima i velike rupe ona. Ima, da? Ima rupa, znaš kolika je. Gde da vidimo? Vidi kolika je rupa. Isuse Bože. Moš malo pekmeza da ti metnem. Neću bume, ali čudim se. To je znaši treba dat, platit da vake dobro, da joj se diže, ali ovolike rupe da ima. Ništa, ajmo, ja imam jedan prijedlog. Mislim da smo sad dosta divanili. Poslije ćeš mi gatat, može? A ja sam pozivao Micko Band, gotova je depilacija, dobro. Da oni zarade ono što su njemu stoji neki put. Dobili već. A neki put ne stoji. A vidiš da se ispriča žena zove... Evo lipi moji, nada se da i kod vas veselo u vašim domovima, jel, uz Vinkovačku televiziju i da nas pratite, pogotovo, evo kažem, večerašnja emisija. Iza ćoška, budite s nama sve do 22 sata i 30 minuta. Isuse Bože, već više od pola emisije prošlo. Budite veseli. Micko Band. Ovim šorom svira, ej čija frla, ovim šorom svira, ej to je frla, sinomašnog sina, ej to je frla, sinomašnog sina. Ej, Boga toga, zasvirati neće. Ej, Boga toga, zasvirati neće. Ej, Boga plati, pa ga svirat vrati. Ej, Boga plati, pa ga svirat vrati. Dođe vrijeme, sve se preokrene. Ej, dođe vrijeme, sve se preokrene. Ej, došlo vrijeme, sad prate vi mene. Ej, došlo vrijeme, sad prate. Oh, yeah.
hoću na vek, ovuje mi dika. Ej, što ću na vek, ovuje mi dika. Ej, idi čeri, idi bolesni. Se priči, a ti nemoj ići. Šorok svijeta je lava, ej, našim šorom svijeta bijela. Ej, adi kini zarađuje gata, još baš nju briga, jel? Evo ja moram spomenuti, posebno mi se, sve su pisme lipe, ali mi se svidla Tera Jelenka. Ja pozdravljam sve naše drage konjogojice diljem Slavonije, Baranje pa i Srijema, jel? Koji su... Ako bile... Koji su prihvatili... Perleti dođe, zavati jednu sisu samo. Koji su prihvatili ovo naše pokladno jahanje. Svaki dan je u nekom drugom mjestu, jel? Evo, približava se i Šokačko sjelo. Šta je s Bošnjacima što se tiče pokladnog jahanja? Pa je, ove godine nema, je li tako? Ja sam čuo da će biti, da, 16. jel? Što 16. Ako bude konja, onda će biti jahanje. A konja, hoće, vidiš šta nas je ovdje, jel? E pa... Ide, vidi nje s naše velipe. Moram ukazati da juče je bilo pokladno jahanje u Gradištu, jel? Snašo, kako je to proteklo? Jesu jašili? Ne, sjećam se. Ne znaš niko je jašio, niko ne veze, ajde. Za 9 mjeseci ću se sjetiti, a? Jašenje je bilo. Je, jel? Da. A tako i treba. Sad ko je jašio, ko nije, čuj. Tako je. 064-530-200. Faljen Bog, imamo nekog. Alo. Alo, uvijek faljen. Uvijek faljen, bača. Šta se radi? Eh, bača, sa šta se radi? Koda ne vidiš šta se radi, evo? Puno lipi stvari, vidi. Puna trpeza, pjeva se, itka se, pije se, veseli se. Svaka čast, evo ovako, pozdrav Micku,
zadnji put kad mi popravlja auto, ostave mi samo točkovi. Sve živo pokro kodaj cigan. A? Morao sam kupiti drugi auto. Jel jesi? Da. A je samo gajde. A ujedno pozdrav gore s brda, mi smo tamo blizu Boga, znači on ko je. Tamo gdje je meteorološka stanica, a? Pa, e, skoro, tu. Šta kažu? Tu, jako blizu. Šta kažu prognoze? Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdorom dok se tuča ne očekuje. E to, to, je malo, to mi je malo teže za gradište, znaš. Biće tuče. Bez gradišta, bez tuče u gradištu ne znam kako to može proći. Pa može zato što mi branimo. Aha, gdje mi kaži šta radi najveći ercegovac u gradištu, a znaš koji to? Znam. Ko? Pa, priprema se za izbore. on se ne mora ni pripremat, on to uvijek dobije, onako, jel? Da. Baš ga vidim. Sad ćemo minjat, bit će neko iz Beča. Iz Beča? Da, jer asfaltirao je sve ovamo što ide prema Cerni. Aha. A tamo naše ulice ništa nije asfaltirao. O, sad kad to spominješ prema Cerni, znaš i Micko je tu. Pa dobro, da on, to on i svira. Da on je ušao u kakvu koaliciju sa njekim. Moguće. A? Moguće je vačivo. To je meni sumnjivo, moj vačar. Ništa, ispitat ćemo mi to tokom emisije, jel? Da. Ajme lijep pozdrav Vitsko Vendu od ekipe Zbrda zdola. Bača, lipi ti pozdrav. Ajde, živjeli, pozdrav. Ajde u zdravlje, jel? Evo, kad se radi o gradištu, mi pozdravljamo i gradiške i štitarske snaše. Imamo telefon, alo? Halo. Hvalim Bog. Dobro veče. Evo, poziv je iz Županje. Uh-huh. Sve vas pozdravljam, svi ste mi dobro. Neću reći niko ništa, nego samo pozdrav od prijatelja Balentović. A taj šumar će znat ko je, šta i kako. zna ko je. Gdje staš, marama mi je otpala. De, sve ovo, reži. Ivice! E, bača, kaži! Ej! Gdje je Bani raširio noge, gdje mu uložak meti. Ti je samo, gajde. Stavio je on bača jedno pol metra tam po... Aha, kaže u redu je. Hvala Bogu. E, tako je, lipi poz... Ajde, dobri ste. Hvala lipo, bača, ajde u zdravlje. Ja sam, pa kazali su da on ostao bez dog, kako se nazove PMS, jel? Nema brojeva. Obustav. U klimaksu je. Evo, lipi moji, drago mi je da ste veseli skupa s nama večeras. Evo, zovite nas na 064-530-200, jel? Vrijeme leti ko ajziban, što bi ja kazao, od gradišta do Županje, jel? Evo, već je pofanj toga. Gdje je ciganka? Ajde, hoćemo gatat. Možeš gledat u dlan? I ćeš u nješta drugo gledat? Šta? Traži novu. Nema se kod tebe u šta drugo gledat, jedino u dlan. Ajde, evo da vidim. Ajmo. A, moja Iva. Vidiš? Možda ti se digne, možda ti se ne digne. To znam i sam. Ovo ti je linija života. Dobro. Ali ti nešta kroz živo skroz šepaš na jednu nogu. Na jednu nogu? Neko tebe skroz. Aha. Onako to trane, znaš. Dobro si mi kazala. E. Dobro. Gdje mi kažeš za pare? E, toga nemaš. Nemam, a? Nemaš ti toga. A zato imamo... Ali ima tvoja žena. Zato imamo telefunken. Alo? Alo, može samo, još zaboravio sam reći nešto Micku. 200 kuna mi nije vratio. Dobit ćeš. Neće ni vratiti. Kaže, to će ti odraditi u naturi. Vidi kakvi je lijep. Dobro, ali... Dobit ćeš ga, da. Vidio da sam u... Svako je jedna izlizao je koliko je puzao oko mene dok sam mu dao 200 kuna. Dobro, bača. Nije morao koljena depilirati. Evo, ova bača, da tu su glokne radile dok su ga depilirali. Da. Ništa, hvala lijepo. Ajde, pozdrav bendu. Ajde da čujem, ajmo dalje, ciganka. Kume. Oj, kume, kumo. Kume, ja ću tebi da kažem... Alo, faljen Bog. Ma sreće. Eto, prekinilo se. Aha. Ti imaš ženu, ali ti imaš kume i meni kraj ženu nekoga. Molim? Ti si mnogo lažljiv kume. Na nos ti se vidi.
Kako vidiš nadu? Vidi se, ovako ti nos ošao u jednu stranu. Pa još ko nješta, ko ješta ode u drugu stranu. Ali tebi ti si ošao i u Šrego, ne ideš ti pravo svojoj ženi, ideš ti sa strane. Molim? Ideš ti sa strane moj kume, vidi ti se u dlan. Ti si mnogo lažljiv čovjek, da znaš. Kome žena, tero da bi gata... Treba tebe žena kad pošalje na posao da te metne u lavod da sjedneš. Poštrojite. Alo, faljem Bog. Dobro večer, faljem Bog. Lijep pozdrav iz zapadne Slavonije, iz Okučana. E, lipi pozdrav vama u Okučane. A ko nas zove iz Okučana? E, jedna Vinkovčanka. E, drago nam je. Jedna Vinkovčanka, uživam s vama. Evo, drago mi je. Da. Drago nam je, jel, da uživajte i dalje, da redovito gledate. Pa redovito gledam i pozdravljam cijele Vinkovce i moju sestru posebno u Zagrebu, koja isto tako to gleda, Gordanu, moju Gogu, i sve vas, toliko ste divni, interesantni, da uživam s vama. O, još vi niste čuli svašta od nas. Jel da, pa čula sam ja za nekakvi samokres, gledam čiji je. A to vas nas zanima, a? Pa normalno. Ja, a ovdje sve žensko u studiju, nigdje samokresa. A je sam. I ja sam bio muško pa sam sad žensko. I depilacije neke tu trebate još napraviti. Tako je, ne, mi smo uveli šokačku depilaciju. Znači šokačka, šokačka depilacija se radi samo kad su svinjokolje, jel? Je. Onda se, tako je, sa vrenjerom i zalije se vrelom vodom, jel? Pa znam ja kako se to radi. Ne trebate vi mene učiti, znam ja, pa ja sam šokisa. U slamu pa zapališ vatru. Pa ga povališ na slamu, jel? Pa da. I napališ ga kod leke tiče. Opališ ga na slamu, da. Stari šokački običaj, jel? Da, dobri ste, svaka vam čast, lijepan pozdrav iz Okučana. Evo, pozdrav i vama, pozdrav svim koji nas gledaju u zapadnoj Slavoniji, jel? Šta si kazala? Nemoj Micka samo, stalno njega nešto. Daj vam u ruku, samo se izvlačiš na te telefonke, neću. Ajmo, brzo. Jadan. Vidi šta je ručni rad, tamo gledaj, a ja ću da ti kažem kuk. I kolika ti je roša sa cijanka. I tvoja bi bila tolika da si rodio koji ja. Dobro. Ja imam 10 djeca i ne znam ni po ime, nego po broj zove. Aj, znaš ko je tata? E, pa to znaš kad treba, onda po potrebi svak svoje vodi. E, dobro. A ti gledaju, šta ti imaš, nemoj ti da brineš o mojoj djeci. Ti si mnogo lažljiv i vara ženu. Treba žena da kad pođeš na posao da te metne u lavor da sjedneš. Dobro. Kume, ako ti padnu dole, onda si vjeran. Ako ti budu plivali, onda nema od tebe ništa. Odmah ima da te ovako... Da ostane bez njih. Jeste, da ostaneš bez njih. Tvoja žena, ako je pametna, nikud nek te ne pušta od kuće dok ne sjedneš u lavor. I to pogotovo kad dođeš s posla. Dragi gledatelji, svaka slučajnost sa mnom je izmišljena, molim vas. Nemoj da se pravdaš, nemoj da se kume pravdaš. Sve je to živa istina, sve ti u dlan stoji. Ti imaš mnogo, vidi kako ti imaš. Ja te pitao za pare, ona... Nemaš para koji ja, kume, ali ima ženski, vara ženu i nekada se praviš buta. Dobro. Nemoj dalje, više ispada mi voj iz ušiju. Nema ko ni ja, žena. Ispada... Znaš što, to je kao ono gatali... Ispada mi voj iz ušiju, lipi moji. Ako nemamo nikakav poziv, čuo sam da neko nešto slavi u Bošnjaka, neka godišnjica. Da, našu ja Josa Terzin slavi 60 godina braka. Pa evo, jednu kitu ćemo nas dvi da mu otpjevamo. Koliko godina? 60. Trebalo je to durat ujnu tolike godine. Ovo je za svaku čestitku. Da. A on se drži kao momče. I još čisti orase, došao kod mene orase, kaže imaš kakvi orava da ti ja očistim. Za svaku. I za dva dana očistio dvije vrećice orava i dunava. Aj, tvoj kum ništa i ne radi nego tuca po orava. A to naš ujak. Pa mi od njega pozdravljamo sa jednom kiticom. Ajde, Marijana. Ajde da čujemo, svaka čast. Proljeće se budi ili sad rveće. Kroz polja i cvijeće.
ti dosta. Evo, sve čestitke, ovaj, od sviju nas ovdje... Sa malim uranjenjem. Jel? 29. Sad je vraćala pa da te otpjevamo tu pjesmu Ciganka Ringatava. Čekaj, pjevat ćete kad ja budem kazao. Neka je vraćala, šta odmah moram platiti ako vraćala? Nemoj ti znaš da se trpaš, on je sad u dilemi. Izgoreće od Jadranke. Dobro da nije u trilemi. 064-530-200, evo lipi moji, ako želite i vama da naša ciganka gata, jel? Ovaj, zovite ili pišite poruke na 666-555. Pa ćemo vidjeti kakva je situacija kod vas, je li ovaka ista koji kod mene, jel? Kule, jesi ti munje, di ćeš tako šta da kažeš, jel ti znaš da se na to može porez, prirez i ostalo da se plati? A treba da imaš ono OPG pritka pijuda. Ja ti to nemam ništa prijaviti, hoćeš da odeš u APS. A jel si ima di kartica provući? Ne znam ja za kartice, a ti hoćeš da odem u APS, čovječe, ja sam to tebi sad... Pitam te, jel imaš tu mašinu što se kartica... Ma di nije mašina, čovječe, nema mašina. Nemoj da ti kažem di ti je mašina. U mene samo ovako, keš. Ništa bez kreša. Ma kakva kartica? Pa nije to OPG, znači opet postao gol. Znači nema problema, ne plaćaš ništa. Evo sad kad se grga, sad kad se grga javlja, znaš. A on ti svako jutro ide u pekaru po kruj, jel? I digo se on jedno jutro ide po kruj, biće komšinica, kaže, grga! Jel ti mekan, jel? E, kaže da nije mekan, ne bi ja išao po kruj. A vidiš da je čovjek iskren. Iskren. Ništa, evo, Snaše su otpjevali... Tudo je tvrdo, ona kaže da pipnem. Imamo još jednu pjesmu, jel, Kato? Aha. Ništa, ajmo ovako naprijed. Evo, ja ću pozvat ovaj Micko Band. Neko oni odsviraju ovaj, još tri pjesme. Da, ajmo s našom. Da, nema to. Ono je Gricko. Pa ajmo. Gdje je nadepilirana? Vas. A vas? Guten Abend, manje. Getruda, alo. Vi gets. Gdje je depilirano? Vi gets, Getruda. Evo, lipi moji, i dalje gledate emisiju Iza čoška. Nadam se da... Vam je lipo koji nama ovdje, jel? Da. Veselo, beričetno, što bi naš svit kazao. Idemo mi uživati u glazbi mojih večerašnjih gostiju. Još jednom ponavljam, a to je tamburaški sastav Micko Band.
curice, curice, pa daj mi malo vodice. Ne da dragi ni kapi, nek ti duša i zlape, dok si došle većije žele. Ne da dragi ni kapi, nek ti duša i zlape, dok si došle većije žele. Bog si noć nebesijene, ginu mene jaluke. Druga dajš u mene, nekva anđele, uvela ti duša ta. Druga dajš u mene, nekva anđele, uvela ti duša ta. Hajmo živo! Bend je pokazao da osim naši lipi, stari, slavonski, šokački pisama znaju lipo otpivati i sevdalinku. Evo, sljedeća dva slušatelja koja nas zovu ili slušateljice, mi ćemo nagraditi sad dvije ulaznice za koncert Divan Hane u Gradskom kazalištu Joza Ivakić. Koncert će se održati 30. siječnja 2015. godine gospodnje sa početkom u 20 sati. Radi se o sjajnom bendu koji izvodi sevdalinke u džez i modernim aranžmanima. I evo, po prvi puta se nalaze ovdje u Vinkovcima. Evo, prva dva poziva ćemo nagraditi sa po dvije ulaznice. Mi ne možemo zvati. Ne možete vi zvati. Ne možete više nikako. Zovite, lipi moji, 064-530-200. Nemamo nikoga. To je naš, to lipo. Snašo, odi ti vamo. Odi ti sjedi. Odi ti kod mene, Snašo. Ja vidi sad. Ajde, sjedi. Odi ajde, sjedi. Ajde, vidi ti sad. Ja ću malo stati kod svoje Silvane. E da, ja sam pogrešku napravio na početku emisije, ali ja ošao u politiku, a ono... Ona Silvana Armenulić. Armenulić, a, da. Malo sam pomišljio. Mi smo sa iste strade. Da. Jeste, a? Zato smo i došli zajedno. Da. Snašo, možda si ti više za kobasicu, a?
Debelo. Debelo, pa to sam i mislio, ali nisam mislio... Mali para. Nešto tanko, jel? Mogu pjevat, pitaju me, uček sam debela, jel? Da. Da, da, da. E, imate jako lijepe naočale. Ko vam je to radio? To mi je doktor prepisao, mislim, ono. Jel? Ja da ne bi, da dobro vidim, ne bi imala naočale, ne. Zato vama i treba onako... Velika dioptrija. Da. Po debelo, jel? Veće dioptrije, što bi kazao. Kolike naočale ima dioptrije? Jeste, jeste. Pa ne zna on to. Jel imamo nekoga? Nemamo nikoga. Imamo. Hvaljen Bog. Halo. Dobro večer, hvaljen Bog. Halo. Dobro večer, čujemo se. Dobro večer. Ko nas zove? Ajde, molim vas, nek moje... Daše, ponesu dvije ulaznice u Bošnjake. Eto, može. Može, može. Ajde, ajde, ne, pa imam dvije ulaznice. Kćeri. Ne, ne, slušaj vamo. Ulaznice te čekaju na ulazu u kazalište. Tako da znaš, dvije ulaznice... U Županji? Ne, u Županji, u Vinkovcima. Pa neće, ja u Vinkovce ne ponese, ne one, ako ne, ne mogu ja dolaziti u Vinkovce. Pa kako ćeš ići na koncert Nebla kad ti to ne daje? Pa ide djeca, neću ići ja. Nećeš išti, e, taj koji bude išao će pokupiti ulaznice na ulazu u kazalište Joze Ivakić. Da, ali možete mi ponoviti kad, nisam dobro slušao. 30. siječnja 2015. godine, gospodnje. Da, u koliko sati? Cvancih 00. Aha, u Vinkovcima u... Kazalište Joza Ivak. Dobro, da, dobro. Šta li ti radiš, Neblaka ti tvoj? Mikrofon se vada. Pribiraj, valda. Eto, imamo još dvije ulaznice. Alo. Alo. Faljen Bog. Faljen Bog. Slušam, baća, kaži. Pa eto, zovem te Iva radi ulaznica. Ime i prezime? Jurić Ivica. Iva Jurić, a čime Ivica to mora valjat? Tako je, inače Žgovoco. E, iz Vinkovaca. Da. Ništa, Iva, pozdravi bolju polu. Hoću. I čekaju vas dvije ulaznice na ulazu u dvoranu. Dobro, Iva. Eto. Važi, ajde, budi pozdravljen. Ajde, zdravlje. Evo, tu, jel? Tu. E, planovi Micka benda. Di vas mogu naći naši slušatelji? Faljen Isus. Faljen Bog. Halo. Faljen Isus, slušamo vas. Navijeke, dobro večer želim. Dobro večer i vama. Evo, ja zovem isto iz Valpovštine. I ja vas gledam svake ponedjeljak i hoću vam samo pohvaliti vašu emisiju. Hvala lipo. Da je super. A ova mi je sad stvarno bomba. Jel je? Jako. Jel ja? Imao sam... Perfektno. Na koje bombe mislite, snašo? Na koje god hoćete. Sad to je... A vi ste mi original. Original bomba, a? Tako je. Stara cura. Samo sam prisušila malo, jel? Ne. Mi smo isto šokci od Bizovca. Drago mi je, i da. I super vam ovo stoji. Hvala mogu lipo. Mogu vam reći prekrasno. Evo, hvala vam. Što je rekla ona teta iz Harkanovaca, da je ovako svaki puta baš nas uveseljala. Evo, pa mi ćemo napraviti da poklade budu priko cijele godine, jel? Neka budu. Evo, hvala vam. Ja vam samo to želim. Eto, Bog vas poživio i dalje. Neka emisija uspije i oće. Samo tako nastavite. Oće. Hvala, i sve u redu. Hvala vam lijepo na pohvalama. Eto, ja sve lijepo pozdravljam vaše tamburaše koji su se obukli ovako, onako, što kažu ovi drugi. Svi. Tako je. Lijepo je. Stvarno je lijepo. Evo, nemam ništa. Sve je super, sve je za pet. Hvala vam lijepo. Eto. U zdravlje, pozdrav. Evo, drago mi je da nam se javljaju iz Valpovštine. Di je kud? Aha, tu je. Aha. Evo, ja sam spomenuo da moje druge Helene nema. Vidim da ste nešto donijeli za Helenu. Jeste. Šta to piše tude? Ferro Rocher, ne. Ferro Rocher. Ne znam ti ja u te Roša. Roša. Dobre glete još. Nešta Roša, jel? Ko Roše se radi, da. Ferro Rocher. Evo, ja se zahvaljujem u Helenino ime i u svoje ime, jel? Hvala vam lijepo. Zbiljan ste se pritrgli. Jel? Jeste. A dobit ćeš ti kasnije još nešto. Dobit ćeš i ti koliko ja vidim, jel? A da. Mislim ono... Imate noga u pidžami. Da, u pidžami imamo. Nećemo sad... Ono smo posudili za večera. Faljen Isus i Marija, alo?
Dobro veče. Evo nama našeg Milana. Baš su naše pitale gdje je Milan. Milana Nadnića. Evo Milana, Milan se mora javiti kako bi prošla emisija da se ja ne javim. Nego šta? A evo, stvarno večeras vam je emisija lijepa i zaslužuje sve pohvale i vaši gosti. Zanimljivo je jako, evo brzo prolazi. Je, zbiljam lepo. Pozdravljam ih zaista sve. Zadovoljan sam sa njihovom svirkom i pjesmom. Evo i pozdravljam vaše gošće iz Bošnjaka. I sve u Bošnjacima pozdravljam i još jednom hvala na onom CD-u. CD je prekrasan, slušam ga i pozdravio cijelom kudu. I naravno pozdravit ću Čika Đuku i Strinu Macu Galović u Drenovcima. I pozdravit ću evo tamburaški sastav Mašta iz Donjih Andrijevaca koji će svirati na poslije pokladnog jahanja, poslije večeru Donjim Andrijevcima 8. veljače. Pa eto, ko može neka dođe. Svi su pozvani, jel? Ulazi sa čobancem 15 kuna, pa evo tako. Da, sad sam se nasmio kad si spomenio čobanac, ali to ćemo nasamo porazgovarati, jel? Da. Znaš šta mislim. Milane, hvala ti lipo na pozivu, veliki ti evo, pozdrav. Evo, hvala i vama na emisiji i naravno veliki pozdrav vama osobno, evo i Heleni gdje god bila i svima na Vinkovačkoj televiziji i svim gledateljima. Evo Helene, idući ponijak sa mnom, tako da tu nema nikakvih problema. Milane, lipi pozdrav tebi i cilom kudu u Čepinskim Martincima. Evo imamo, jaj Bože, alo? Alo? Dobro večer. Dobro večer. Zove mi Crikvenice. Crikvenice? Da, gledam vas i oduševljen sam sa vašom emisijom. Bača, jel imaš ti vi stvari u Crikvenici? Ma ima maškara ovdje, ali... Ma ne maškara, vidi voga, mislim, lignji. I kakve su lipe. Rodao sam isto iz Šokadije i iz Račinovaca. E pa... I ovom prilikom pozdravio bi sve Račinovčane i zaželio im sve najbolje u ovim kurjačama, kako mi kažemo. Tako je. Evo, lipi pozdrav. I ako može jedan dobar bečarac. Hoće, bečarac smo spremili za kraj. Svi su se onako napištoljili na bečarac. Biće veseli bečarac i to pokladarac. Lipi vam pozdrav i vama na more. I mi vama, ja i moja supruga i vama želimo zaista se za 10. Svaka čast. Hvala vam lipo. Ajde, pozdrav, prijatno. Zbogom. Evo, drago mi je da nas ljudi zovu, naši ljudi, jel? Srce vuče. Mi naše pozdravimo. Tako, ja bih zamolio tamburaše. Di su ti tvoji frajeri, ja? Ti osta sama. Di su? Di je onaj Jura Stublić što se voza na raketi, jel? Pižamo, ajde. A, da. Evo ja pozivam tamburaški sastav Micko Band. Micko, hvala vam od srca što ste našli vremena i došli večeras ovdje kod mene, kod nas u studiju na Vinkovačku televiziju u emisiju Iza Ćoška. Šta kazati? Di vas mogu naći oni koji vas trebaju naći? Znači imamo Face, imamo mobitele, imamo Face Buke, tako je. Face Buke, znači tamo smo. Česti gosti, jel tako, većinom. Tako je. Može nam obitelj 098-174-4592, to je moj broj. Pa ja većinom sve dogovaram to. Eto, ja bih se isto zahvalio što si nas zvao i cijeloj Vinkovačkoj televiziji. Što ste nas ugostili, vako fino. Nemamo nikog. Halo, imamo nekog. Hvala Bog. Halo, hvaljen Isus i Marija Bajiva moj. Uvijek hvaljen. Marija je ovdje. E, Marija, lipi ti pozdrav. Pa jedva te ja poznate. Jedva sam te poznala kako te to Jadranka lipo spremila. Si vidla, a? Sam se spremila. Upravo si prava snaša. Jel da jesam? Pa jesi vama. Ba da, taki sam uvijek bio ko snaša, jel? Pa da. Pa eto, prošli puta nisam mogla dobiti, a sad eto se ja dobi. Pa rekao da ja malo s tobom pod divanim. Evo, nema... Uvjetim ja, jel to moj Bajiva ili je to neka zbiljem staša Bošnjaka. Tako, evo Marija, da, nemamo puno vremena za divanu. Evo, drago mi je da si se javila. Eto, jedan pokladni bečarac, ja mislim da mi otpjevaju. Oće. A sad si već rekao da će biti, pa onda eto, nek to bude i za me. Oće. Marija, lipi ti pozdrav. Pa se čujemo svakako. Zbogom. Evo, drago mi je, evo opet, alo.
Alo. Da, dobro večer. Dobro večer. Evo, zovem iz Đakovštine. Lipi pozdrav našoj dičnoj Đakovštini. Lipi pozdrav. I vama. E, poklade jedne u godini, a Ivo je dan u rodbini. Ja. Linda si lip, ej. Jel jesam, a? A ne samo ti, svi ostali. Eto, to mi je drago. A meni se da pada najonim naočalama. E, a vas naša? A ona ti se dopada, a? Pa da. Da. A dobro, to mi je drago. A baš, ja to se super i Lida se smijela. Baš si mi lip. Baš si mi lip. Evo ti pusa velika, pa pusa. Evo šaljemo puse, jel? Pa vidiš. Evo, čuči. E, Ivo, Lida vam je emisija, futom se smijemo, ja i moj matane čišnjak. Drago. Lida se nam super. Ajde vi bolje nešto drugo radite nego što se smijete, jel? A šta vam, šta da vam kažem? Ali nemoj ništa kazat, nemoj. Ja voljem poklade, nekad je to bilo lipo u moje vrijeme. E, bit će opet lipo, jel? E, ja se lipo pjevao. Nego šta. Poklade su i ludi su dani, pa mi mama ukolo ne brani. Tako je, poklade su i ludi su dani, pa se nađe i žena pijani, jel? Evo, snašu moja, lipi ti pozdrav. Evo, lipi pozdrav vama svima od reda. Evo, hvala lipo. Evo, zbiljamo, više nećemo primati pozive. Bože, mili, idemo mi zasvirat. Za sada ćemo, šta za sada? Tri pisme. E, da vidimo šta su nam sad priredili, a? Lipi moji, još jednom za vas i za sve nas, Micko Band. Najljepše si selo. Yeah.
srcem noć utio, sa uzaka noć utio, kraj pogodka u dojima, bijela osad u dvorima. Imam pismo, da vam pivam, imam srce, da vas volim, imam krima, ovdje se na poli. Moje stare staze, tu su moji časni ljudi, odranila me jeravnica, rodila me hrvatica, sin sa hladeni, biti polja, rodni njiva, šuma krasa, voli majku, oca svoga, i bojim se samo Boga, si sa zladini, živni polja, rodni njiva, šuma krasa, voli majku, oca svoga, i bojim se samo Boga. Tako će biti dok smo živi i dok nas ima, jel? Evo, ja sam virao večeras u tamburaški sastav Micko Band. Još jednom vam, dečki, od srca hvala svima. Isto tako sam virao i u bošnjačke snaše jer sam znao i bio sam siguran da će napraviti pravi štimung skupa sa ovim zglomotanima, da ja tako nazovem, jel? Vidiš šta su vedra, šta je šunka, a? A, da. E, Kato, snaše, od srca vam hvala evo što ste našli vremena i došle večeras ovdje u emisiju. Hvala tebi od srca što si se baš naš sjetio i što si nas ugostio. To nam je izuzetna čast. Evo, drago mi i nadam se da to nije ni prvi ni zadnji puta i da ćemo se još uvijek vidjeti. Evo, lijepi moji, to je to. Danas jesmo, sutra nismo, tako veli Sveto pismo. Neko će pitati di ste bili kad smo starini divanili. Kažu, bit će bolje. Za sve ljude dobre volje, za velike i male, za mršave i debele, za didako i bake, za birtaše i tamburaše, za kočijaše i traktoraše, za folirante i za frkante, za ženskinje i muškinje, za sve koji su obilili, živi bili pa vidjeli. A do idućeg ponedjeljka vas pozdravlja Iva Ošolić i budite... I evo pozdravljamo i cigane. Lako noć! Pohlade su, pohlade su i moje, moje. Ej, pohlade su, milojanje moje, milojanje moje. Barevna su u godini troje. Ej, barevna su u godini troje, u godini troje. Pa se nađe i žena pijani, ej, pa se nađe i žena pijani, i žena pijani.
bio, gdje bi te